Gledalci, dobroveče i dobrodošli u vašu i našu emisiju In Medias Res. Ne bojte se, nije politika. Došlo je vreme da pričamo sa ljudima našeg grada. Došlo je vreme da neke druge vrednosti stavimo u prvi plan. Večeras gost, gospodin Tivadar Buford, vlasnik kompanije Masterplast. I šta još da kažem? I naš sugrađanin. Gospodine Tivadare, dobroveče i dobrodošli na Jueko televiziju. Boje vas našli, pozdravljam sve gledalce Jueko televizije. Kažete mi meni, jeste dobro? Hvala vam, dobro se osjećam. Izbori su prošli, nisu vas mnogo zloupotrebljavali oko toga. Jeste. Jeste imali vremena da se bavite pre svega svojim osnovnim zanimanjem i svojim poslom? Jeste, moj osnovni posao, znači trgovinu, to ne mogu da ostavim ni jedan dan, da se ne bavim sa tim, jer smatram da moram biti prisutan svaki dan da bi uspeh ne bi izostajao do kraja godine. To ćemo kasnije. Nemojte odmah u poslu, odmah ste navali, malo se opustite i tako dalje. To mi je život. Pošto smo najavili uspešan privrednik, da odmah raščistimo, pošto ćete mnoge da interesuje i javit će vam se neki preko reda, da im damo na znanje. Gospodin Tivadar Buford, sretno oženjen čovek. Jeste, oženjen sam od 1987. godine sretno, imam dvoje dece. Dva sina? Dva sina, jeste. A supruga? Supruga Rozalija, ona je elektroinženjerka i radi sa mnom u preduzeću. Da li možemo kazati, preduzeće je uspešno, ali ima jedna stara priča narodna kad kažu uspeh nekog kolektiva, uspeh pre svega vas kao muškarca koji rukovodi firmom je pre svega izahvaljujući gospođi Rozaliji. Jeste, upravo tako je. Ja imam sreću što sam je uspeo da nagovorim na početku da dođe u naše preduzeće i ona uspešno se bavi sa knjigovodstvom, sa finansijama, sa informatikom i sa pravnim stvarima. Tako da sa te strane sam bezbrižan. Da li je to bilo dobrovoljno? Kažete, uspešno se bavi sa finansijom. Svaka žena u kući voli, čak i u muževom preduzeću, da brine o novcima. Jeste, to je tako. A mislim da je kod žena na najboljem mestu je novac i najviše se čuva. Odlično. Čujem da imate puno prijatelja. Dajte mi malo na plazmu. Da imate puno prijatelja, da imate u krugu vaše kolektive, imate na divan bazen, organizujete razne piknike za poslovne partnere, pecate ribu. Ja sam se iznenadio, kažem kolega, ajmo kod Tibora da pecamo. Pa di da pecamo na Makovoj sedmici, ali evo, vidimo i na platnu. Stvarno ste okupili preko vikenda prijatelje. Jesu to stvarno prijatelji ili poslovni partneri? Ili su kod vas i poslovni partneri postali prijatelji? Jeste. Poslovni partneri su prijatelji našeg preduzeća, jer mi gajimo dugoročne veze sa našim partnerima. Hvala Bogu, imamo ih nekde oko 1900 širom Srbije. A ovde na ovim slikama vidite i moje saradnike, znači od fizičkog radnika do glavnog ekonomista, komercijalnog direktora, a i neke prijatelje iz našeg grada. Ja mislim da, gospodine Buford, ja sam sad teo da vam tražim ličnu kartu, ali ne ličnu kartu koju dajete saobraćajcu, koji vas zaustavi ili milicajcu na ulici, nego na neki način da predstavite vaše preduzeće Masterplast u kratkim crtama, a posle ćemo mi da vam pomognemo s jednim kvalitetnim filmom. Pa eto, Masterplast sam osnovao od 2002. godine, negde u martu mesecu. Inače, matična firma posluje u Mađarskoj, u Székesfehérváru. Gospoda iz Székesfehérvára su negde krajem 2001. mene potražili ovde u Subotici, pa su ispričali svoj projekt. A moram da vam kažem da u to vreme u Mađarskoj Masterplast je bio nekih 20% od ovoga što sad znači naše preduzeće u Subotici. Ja sam prihvatio njihovu ideju, počeo sam raditi u mojoj porodičnoj kući, tako da u garaži i na tavanu je bio magacin, jednu prostoriju, trpezariju smo pretvorili u kancelariju i pozajmio sam jednu kombiku i tako sam krenuo prvo u Beograd. Nudio sam našu robu, imali smo negde oko 10 artikala, uglavnom krovne folije. Tu vrstu građevinskih materijala ovde u Srbiji još nisu poznavali. Pa naišao sam ponekad na zidove, na neke barijere. Rekli su da ovo nije građevinski materijal, nuditi nama cement, šljunak ili blokove. Ali kasnije ipak ovo tržište je prihvatio zahvaljujući Beogradskom sajmu i od tada svake godine izlažemo na Beogradskom sajmu. I polako je rastao preduzeće. Znači, dvojica smo krenuli, pa onda primio sam knjigovođu,
pa jednog kolegu iz detinjstva koji je sad komercijalni direktor za Srbiju, njega za Putnika, i nas dvojica podelili smo na neki način Srbiju i obojica sa dva pozajmljene kombike smo delili, nudili robu širom Srbije. Naša ciljna grupa su stovarišta građevinskih materijala. Polako je rasla lepeza, asortiman je rastao. Momentalno imamo negde oko 1000 artikala. A sve to nije išlo tako brzo kao što sad pričam, to polako nekim sporim radom. Pa nije ni sporo, 2002. danas je tek 2008. Jeste, ali to je bio dosta mukotrpan rad, jer znate kako je na tržištu, teško je naplatiti, a mi smo smeli samo tamo da damo robu gde smo mogli naplatiti, išli smo na to da manje količine. Pogotovo u ovim godinama. Pa da, manje količine, pa kad smo naplatili, onda sljedeća količina. Tražili smo dobre ljude i to reč dobar čovek, dobri ljudi, to prati ceo naše našu kratku istoriju. Uvek smo se trudili da saradnici da budu dobri, da naši partneri da budu dobri ljudi, a i prijatelji našeg preduzeća da budu... I stručni, naravno. I stručni, normalno. I trudili smo se da naši saradnici, čiji broj polako je raslo, prvu godinu smo četvorica završili, pa sedmoro sljedeću godinu. To je već došlo do toga da maltene 20 sati smo radili dnevno. Koliko danas imate zaposlenih? Momentalno imamo 65. Šta to znači momentalno? Pa momentalno, jer smo ušli... Hoće neko dobiti otkaz ili idete korak napred? Ne, ušli smo u jednu... Znate šta, u Masterplast ljudi dolaze, hvala Bogu, i jako teško odlaze. I ove godine smo ušli u jednu veliku investiciju. Momentalno je već u punom jeku taj projekat, znači izgradnja jedne proizvodne hale od 6700 kvadratnih metara. Tu će biti proizvodnja stiropora. Znači, gradimo u Subotici u Buckama najveću fabriku stiropora u Srbiji i tu ćemo zaposliti preko 60 radnika negde od septembra meseca. Da vam kažem, gospodine Tivadare, ono što je najvažno u ovoj priči koje ja priče spominjem i volim da kažem, a to je, zahvaljujući Masterplastu, 120 porodica u ovom gradu, u ovoj opštini ima egzistenciju. Jeste, upravo tako. Smatram da u biznisu, u poslu, ne možemo stagnirati. Stagnacija, to je već padanje. Znači, samo stalni rast, ali normalan rast, promišljen rast. Znači, takav rast koju možemo finansijski da pratimo, tržište koju može da isprati, ali non-stop u usponu moramo biti. I smatram da trgovina nije dovoljna, jer ozbiljnost jednom preduzeću daje proizvodnja. Trgovati se može čovek ako ima adekvatne magacine, logistiku, može danas sa tekstilom, sutra sa keramičkim pločicama, pa sa građevinskim materijalima. Na ovaj način, izgradnjom ove fabrike i nadam se da ovo će biti sad prva u jednoj seriji, sugerisat ćemo prema tržištu da smo mi dugoročno opredeljeni pored građevinarstva. Znači, građevinci, stovarišta građevinskih materijala, projektanti, izvođači slobodno se mogu osloniti na nas širom države. Gospodin Tivadar, ima dva pitanja koje moram odmah da vam pitam pre nego što profesionalno predstavimo vašu firmu. Prvo pitanje je, radi se priča o dovlačenju investitora u gradu, u opštini Subotici i tako dalje. Sve su neke od tih mačine, pored EP puta, centar grada, odmah do centra grada, a Masterplast napravi se tamo što mi kažemo u vinogradima, peti, šesti progon i tako dalje. Otkud ta ideja i hrabrost da Masterplast locirate na jednom udaljenom mjestu centra grada? Pa tu je bilo nekoliko razloga. Prvi razlog je osnovni je bilo finansijsko pitanje. Pošto, kao što sam rekao, krenuli smo sa nulte tačke, to se odnosi i na finansijsku situaciju. Znači, tamo su bili placevi u to vreme najjeftiniji, ja mislim da i danas. To je pesak, žuti pesak. Ali nedostatak infrastrukture je postojao. Jeste, ali nekih 3-4 godine smo kamionima išli po pesku, ali skupljali smo pare i posle toga, zahvaljujući dobroj saradnji sa opštinskom samoupravom, sa direkcijom, izgradili smo, tako da sufinansirali smo taj naš put, ulicu Bodrogvari Ferenca, nekih kilometar
I tako da sad je već infrastruktura... Nisam čuo da veći deo teorice platio baš masterplaste. Pa jeste, tako je. A drugo pitanje, u stvari morate mi dati kratak odgovor. Ljudi su mi, prijatelji i tako dalje, znajući kakve emisije i koje emisije radim, rekli, pozovi Tivadar, on ima neku ekološku priču. I sad, kakve veze ima masterplast i ekologija? Naši radnici i mi ceo dan provodimo tamo na tom peskovitom području. Znamo da vetrovi maltene non-stop duvaju sa severne strane, dižu taj pesak, to ide u oči, a i negativno utiče i na nervni sistem čovjeka. Tačno zdravlje. Na zdravlje. Nisu slučajno naši preci posadili šumu u graničnom pojasu negde od Subotice do Horgoša da bi vezali ovaj pesak. Ja sam osjećao potrebu i moralnu obavezu da ja moram tamo našu okolinu, onih 4,5... Reže, dajte mi samo zoom na ovo dvorište da pokažemo samo našim dragim gledalcima šta je masterplast napravio na pesku. Evo ovo predivno jezero gdje smo pecali ribu, naravno ja nisam po običaju ništa upecao, zato čujem da ste vi upecali. Evo dok oni gledaju, izvolite samo. Pa na naših 4,5 hektara koliko momentalno posjedujemo, napravili smo jedno jezero, to je u suštini protivpožarno jezero, ali smo malo veću napravili, malo produbili da bi mogli tamo držati ove šarane. I jedna bašta od stena je okolo, isto tako navukli smo 15-20 cm crne zemlje, posadili travu, sad to negujemo, imamo jedno baštovana. Na stotine stabala, na hiljade cvetnih leja, rundela i tako dalje. Pa trudimo se svakog proleća ili jeseni bar 1000 stabala drveća da posadimo oko našeg preduzeća, našeg logističkog centra, da tako kažem, jer sad već posjedujemo maltene 10.000 kvadratnih metara magacinskog prostora. A ja ću se postarati, gospodine Tivadar, da dobijete zlatnu značku Gorana kad ponovo zasadite 1000 drveća, ali kad se mislim na ekologiju, vidim da uživate u tome i da ste ovaj vaš prostor fantastično oplemenili. Ali mene je interesovana druga priča o ekologiji. Šta masterplast direktno utiče da ja kupujem manje benzina, manje nafte, manje uglja i da manje zagađujem vazduh. A to je deo građevinskog materijala. Mi smo patentirali naš termomaster sistem. To se sastoji od stiropora, stirodura, staklene mrežice, lepka, tipli za stiropor i raznih hlajsni. Negde oko 70% ovog termomaster sistema već proizvodimo u Srbiji, jer imamo preko jednog kooperanta proizvodnu liniju u Somboru. Tamo proizvodimo lepak za stiropor. A u Ćupriji, na jugu Srbije, proizvodimo isto sa jednim kooperantom tiple. Znači, ovaj patentirani naš sistem, to je onaj, ranije su to zvali DEMIT, znači izolacija kuća, i s otim smanjujemo potrošnju energije za zagrejavanje stambenih prostorija, a s otim i ispuštanje CO2, i globalno zagrejavanje i šta je... Dragi gledalci, čuli ste, obiđite masterplast ako ne vjerujete ovome što kažemo. Svima su nam kuće nešto slabo izolovane, zato više trošimo i uglja i drva, dobro obložiti i bit će mnogo toplije i manje ćemo drva trošiti. Ako se slažete, gospodine Buford, ja bi ipak ličnu kartu vašeg preduzeća da gledam na ekranu. Režija, hoće nam molim spustiti film o masterplastu. Da ga predstavimo onako kako treba u pravom smislu. Gospodine Buford, ja sam imao prvi put čast da vas upoznam na jednoj konferenciji za štampu gdje ste vi sumirali neke rezultate i pred ekipom novinara ste pokušali da nas upoznate da u Subotici postoji masterplast, šta radi i tako dalje. Tamo sam vidio grupu mladih ljudi koji govore i srpski, mađarski, engleski i tako dalje. Vidim, ne mogu da i neću da kažem da ste vi tamo najstariji. Hoću da kažem da ste možda najiskusniji, ali vidim plejadu mladih ljudi. Da li je to budućnost masterplasta? Jeste, trudimo se da što više malih stručnjaka sa fakulteta ili sa srednjom školom da primimo, da ih pod znacima navoda da ih otrujemo sa ovim masterplastovim elanom, da dobiju masterplastovo srce, mi to ovako u žargonu tako zovemo u našem preduzeću, i da budu oslonci u skoroj i u daljnjoj budućnosti, jer ovo ste, nažalost, dobro rekli. Ja sam mojih 46 godina sa kolegom Tikvitski Jovicom, koji je komercijalni direktor. Mi smo sad već najstariji u preduzeću. Najiskusniji, hteli ste reći. Najiskusniji. Najiskusniji.
Masterplast u Subotici. Ali koliko ja imam informacije, koliko sam vidio malo pre novom kvalitetnom firmu, kamione, avione, kombije i tako dalje. Dobro, to se tako kaže, nemate još avion, ali jednog dana zašto da ne. Ali Masterplast nije samo u Subotici. Gde ima sve Masterplasta širom naše države i možda i van države? Pa Masterplasta u Srbiji samo u Subotici ima, jer smo, kažem, veletrgovina, ali zahvaljujući našoj logistici i organizovanosti logistike, koju moram da vam kažem da vodi ove godine već jedna devojčica sa svojih 22 godine, ima budžet nekih 40 miliona dinara za ovu godinu i dobrom organizacijom naši partneri imaju osjećaj da smo prisutni u celoj državi. Mi, zahvaljujući ovoj organizovanosti, spremni smo u roku od 2 sata da isporučimo manju količinu robe i u Bosilegrad i u Leskovac, recimo. A prisutni smo i u bivšim republikama Velike Jugoslavije. Ex-Jugoslavije. Mi imamo našu firmu ćerku u Bosni i Hercegovini sa sedištem u Banja Luci, imamo u Prištini, imamo u Crnoj Gori sa sedištem u Baru, imamo u Albaniji sa sedištem u Tirani, imamo u Bugarskoj sa sedištem u Sofiji, mislim i u Makedoniji sa sedištem u Kičevu. Tako da i sve naše firme ćerke rade istim sistemom. Znači, zavisno od veličine, kad su osnovani, imaju od 2 do 12 saradnika. Isto imaju sopstvenu logistiku, robom se snabdevaju iz Subotice i rade istim sistemom. Znači, celu svoju državu, republiku ili zovemo kako zovemo, oni su pokrili sa našom robom. Znači, meni je to malo teško, možda i naporno, danas biti u Tetovu, sutra biti u Banja Luci, preko sutra, ne znam gde ste sve nabrojali. Jako je naporan rad za naše putnike, za naše vozače, ali jednostavno izabrali smo ovaj put i zahvaljujući ovoj legendarnoj usluzi, tako bar kažu naši poslovni partneri, postali smo, ukazati, lider u ovoj oblasti privrede, tako da mislimo da jedino na ovaj način može čovjek da bude uspešan. Mi to čak ponekad u našem žargonu kažemo i da trudimo se da ne budemo normalno preduzeće. Jer znamo, nažalost, u današnje vreme ovde na jugu Evrope šta je normalno preduzeće, mi se trudimo da ne stanemo u taj red, nego da budemo non-stop u rastu i što se tiče broja zaposlenih, i što se tiče prometa, i što se tiče normalno profita. Jer zbog toga radimo. Da, malo pre sam kad ste spominjali, zašto sam rekao, ste spominjali Ćupriju i još neke gradove, zato sam kažem, ima vas i van Subotice, pa ima vas i u Ćupriji. Jeste. Pa, to sam zaboravio da kažem. Ja nisam. Da, hvala vam lepo. Mislim, to je jako lepa priča, recimo Ćuprija. Jedna porodica Spasić, otac, 2 sina i supruga, slična nama. Upoznali smo se na Beogradskom sajmu pre 4 ili 5 godina. Oni su svaki dan došli na moj štand, dogovarali smo se, bili su uporni. I eto sad nekih 50 do 60 miliona plastičnih tipli kupujemo kod njih. Oni su se razvili, izašli su iz garaže, izgradili su svoju proizvodnu halu i od te proizvodnje negde oko 70-80% izvozimo u ostale firme, sestre, Masterplast, što ste videli malo pre na ovom filmu. Isto tako i porodica Maširević iz Sombora, isto tako muži, supruga i deca počeli su proizvodnju ovih lepkova, praškastih lepkova. To kao vaši kooperanti, ali tako? Da, kao naši kooperanti, zahvaljujući nama, negde došli smo sada već negde do 100.000 kilograma na godišnjem nivou. Isto tako neki 70% izvozimo. A zapamtio sam nešto bitno što mi skrenulo pažnju. Da li smo spominjali Sombor, Ćupriju, Subotici ili bilo gde, na prvo mesto stavite porodicu? Jeste. To smatram da je to jako važno, da porodično preduzetništvo. Kasnije to možda izraste u srednje i u veliko preduzeće, ali onaj lepak što povezuje porodicu, ono poverenje,
sve to mora da proističe iz porodice i posle toga nadograditi okolo kao koncentrične krugove dobre ljude, dobre saradnike. Ja malo pre ste pitali da li je to jako velik posao, da li je to naporno. Jako. Treba držati to pod kontrolom. Ali ako imate ovo što sam rekao, ključnu reč, dobre ljude oko sebe, dobar menadžment, dobar tim, kojima znate da date dobra uputstva za rad i korektno tražite od njih u normalnom roku da vam prezentuju rezultate. Mi isto imamo u našem preduzeću jednu izreku da niko ne može da kaže to da ja sam sve pokušao, a nisam uspeo. Kod nas samo rezultati mogu figurirati. To malo grubo zvuči ovako, ali nije to tako strašno u životu. Ako čovjek navikne na to da jednostavno mora da nađe rešenja za sve probleme. I tako, zahvaljujući ovom mom menadžmentu, kao što sam rekao, supruga mi radi finansije. Imam kolegu koji radi međunarodnu trgovinu. Imam kolegu koji je za Srbiju odgovaran i logističar. Malo me zbunjujete. Malo pre sam čuo, ajmo iz početka. A šta ste vi po stručnoj spremi? Malo pre ste govorili o supruzi koju volite, Rozali, jel tako se dobro razumeo? Da je elektroinženjer. A sad kažete, radi vam financije, pa lume ona to? Jeste. Mislim, prvo je krenula kao samouk, kad sam je zvao u preduzeće Masterplast, ali kasnije zajedno sa mnom završila je ekonomski fakultet pre 2 godine, tako da usavršala i ona svoje znanje i sad praktično ima i školsku spremu. I vi ste završili ekonomski fakultet? Jeste, pored građevinskog fakulteta. Imate i građevinski fakultet? Da, jeste. Pa kako to da kažemo, da volite da učite se, da školavate, vi ste uradili jednu kvalitetnu prekvalifikaciju za onaj posao koji danas radite. Ima jedna izreka da dobar pop do kraja života uči. U današnje vreme mora čovek od svakog dana da uči, da usavršava svoje znanje. To zahtevam i od mojih saradnika, jer jednostavno drugačije ćemo zaostati i za ovim brzim tempom kako svet, kako se razvija. To je iz oblasti informatike, iz oblasti građevinskih materijala. Moramo uvek biti u trendu da ove nove, što građevinska fizika, što izmisli nove građevinske materijale, jer taj segment trgovine smo mi ušli, to uvek moramo znati do zadnjih detalja. I to zahtevam od mojih saradnika koji čine, recimo, tehničku grupu, tehničko odeljenje, da stalno da usavršavaju svoje znanje. Isto tako imam kolege koji sad su studenti i drugu diplomu čekaju u skoroj budućnosti. Ali ono koje će im značajno pomoći da ovaj posao koji danas rade sutra realizuje još bolje. Jeste. Pa da prevedemo, i mi imamo taj ponekad problem, pa kad razgovaramo ovde u kući, znate, mladi ljudi brzo postanu zvezde. Pa onda ja im otprilike ovako kažem kad su mediji u pitanju, da je ovaj posao večitog dokazivanja. Jer ko pomisli da je dobar, u stvari to je početak njegovog kraja. Ali vidim da i vi tako mislite, samo ste to malo drugačije rekli. Gospodine Buford, da li zaslužuje neko od vaših najbližih saradnika? Svi oni dobiju platu, čujem i na vreme. Da li neko zaslužuje da večera specijalno kažemo možda neku lepu reč? Da li je neko pored vaše porodice još zaslužio da ga tretirate kao člana porodice? Ja se izvinjam, možda malo pitanje. To je jako teško pitanje, jer ne bih hteo nikoga da izostavim, nikoga da uvredim. Jer cela ekipa, to je jedna porodica. I to je odgovor. Da, cela ekipa je jedna porodica. Mi puno puta se i slikamo, kako smo gradili, recimo, upravnu zgradu, magacine. Slikamo se i to smo stavili u jedan album, to je album, to su porodične slike naše masterplastovaca. Tako da ne bi nikoga izdvojio, svako je zaslužan jako na svom radnom mestu, tamo gde obavlja posao. Može jedno nezgodno pitanje. Ja čujem da ljudi u Masterplast rado dolaze. Da li u isto vreme i odlaze? Kako mislite da... A kažem, rado ide čovek u vojnike, jel? Ja. A da ljudi bi voleli neki da dobiju posao u Masterplastu. Da. A da li ljudi beže od tog posla, da li odlaze, da li im je teško? Ne, to su jako retki slučajevi. Mislim, u istoriji Masterplasta možda jedno petoro, šestoro su otišli, a to uglavnom iz porodičnih razloga, da ili zbog putovanja. Jako, jako, jako velika retkost je bilo zbog discipline. A svaki dan dolaze ljude. Znači imamo neki bazu podataka, neki 150-200 molbi imamo koji bi
rado volili da dođu u naše preduzeće da rade. Tako da mislim da pravi odgovor je da teško odlaze. Znači imaju sve one uslove, vi poštujete vaše saradnike. Trudimo se. Trudimo se da svakog mjeseca u isto vrijeme da bude plata u jednom iznosu, a nije to sve. Nego i onaj ljudski odnos. Jednom mi je rekao jedan stariji čovjek da na jednom skupu da rado ulazi u naše preduzeće kroz našu kapiju, tako je rekao, jer tamo je najobičnijem čovjeku glasno ga pozdravljaju. I to je velika. Mi tako glasno pozdravljamo svako jutro svakog našeg saradnika kad se vidimo, rukujemo, sednemo za stoč, kad god ima prilike. Recimo svake prve subote u mjesecu imamo inventar. Trudimo se bar svaki drugi put da napravimo jedan kotlić, da svi sednemo za jedan sto, ponekad to napravimo od običnih paleta, ali to ima neki šmek onako kad sednemo zajedno. Onda ljudi, ako imaju neke probleme, lakše mi kažu i ja se trudim, ako je u mojoj nadležnosti i mogućnosti da im pomognem to da reše, da ih ne tereti taj problem, da budu što više koncentrisani na posao. A što vi mislite, da li ste vi dobar rukovodilac? Pa ne znam, to drugi treba da kažu. Ja ovako znam da radim, to sam naučio za ovih par godina otkad sam u biznisu, u privredi. Ne znam, to drugi treba da kažu. Malo ste neskromni ili ste skromni, kako da vam kažem. Gledajući ovaj film, moram neke stvari da vas pitam. Neke stvari nisam znao, puno toga znam u Masterclassu, ali puno toga i ne znam. A pokazalo se to da ste vi iktitor, da pomažete decu. Evo, videli smo jedan primjer da ste poslali decu negde na odmor i tako dalje. Da li su to deca vaših radnika ili to su neka druga deca isto? Nisu deca naših radnika. Mi uvek izaberemo neku školu ili iz Subotice ili iz drugog nekog grada u Vojvodini. Tako da sad ove godine će već biti treća sezona kad 45 dece, mislim jedan autobus dece i nekoliko pedagoga pošaljemo na Balaton, na 7 dana, na letovanje. Trudimo se da mislim, deca su budućnost. Njima treba, smatramo da oni treba da budu ciljna grupa naša, da pomognemo onoj deci koji su dobri učenici, a možda nemaju finansijsku mogućnost da odu na letovanje. I onda zamolimo te direktore, pedagoge u tim školama da izaberu tu decu pa da ih usrećimo malo. Isto tako se trudimo da i oko nove godine Božića da pomognemo deci. Neko bi pitao, gospodine Tivada, neko bi pitao zašto? Postoje Crveni krst, postoje druge organizacije, postoje roditelji. Neko bi se pitao zašto? Gde je tu interes firme Masterclass da skupi 50 dece i da časti nedelju dana, 10 dana, dve nedelje, letovanja, zimovanja? Ili tako nešto ne postoji pod vas? Nije to interes, nego jednostavno smatram kao čovek ovog grada, kao hrišćanin, da kome je Bog malo više dao od proseka, ima obavezu da pomogne onima, ako ima mogućnost normalno, kojima to nije u datom momentu dopušteno ili priušteno. Tako da osjećamo jednostavno zajedno sa saradnicima da moramo pomoći deci. Da, to je retkost, a to je lepo. Ja mogu da kažem s ponosom, imam jednog takvog prijatelja, rukovodioce ovde u Subotici, gde je čak i dobio pre 10-20 dana priznanje kao ktitor, je poznat po tome da mu tražite 10.000 dinara da mu dava za ovo ili za ono, mislim sad neću da kažem za čega, da neki ne bi prepoznali, nema. Ali da mu tražite 300-400.000 da za narodnu kuhinju, da da za doškolovavanje, da stipendije dece, bar ja ne znam da je ikada i koga, što kažu, odbio. I ne možemo takvog čovjeka pitati da je interes. Nema to interesa, nego što kaže ova Božja reč, imam više nego što mi treba, ne baš premnogo, ali da pomognem svojim najbližima. Ja bih režiju zamolio, baš bih volio šta se to dešava 5. juna na trgu, da vidim ako je to nekako moguće. Nadam se da nas režija 2 čuje. Gospodin Buford, evo koristim i priliku da ovako javno i da se u ime Radio Televizije uvijek zahvalim što ste pomogli da i ova svečanost povodom 15 godina Jueko radija, Jueko televizije na trgu bude obeležena na najbolji način.
a to da dovedemo za svakog po nešto, da priuštimo program za svakog nešto i to nikom kartu da ne naplatimo. Što kaže reklama, svi ste dobrodošli, pa izvolite, podelite rado s nama i nadam se da ćemo sljedećih 115 godina opet biti svi zajedni. Da, nama je drago što ste nam pružili ovu mogućnost i mi jako smo radosni što možemo ovako da pružimo našim sugrađanima ovu mogućnost malo da se prozabave ovdje na trgu. Dosta nam je bilo svega onoga, onoga i onoga, ajmo malo i ovoga. Ajmo malo i veselje. Gospodine Tivadere, da krenemo od samog početka. Da li imam neke informacije, malo da čačkam po vašoj prošlosti, nemate ništa protiv? Nemam ništa. Čuo sam da ste ovaj biznis privatni, porodični, počeli sa pilićima. Kakve veze imaju pilići i izolacija i građevinska? Znate šta, kad sam završio ovaj višu školu građevinsku, onda sam već bio oženjen, imao sam sina i zaposlio sam se u Čantaviru. Plata je bila kakva takva, uvijek sam razmišljao o tome da nešto još treba raditi. Ali nisam teo takvu, radio sam u drvnoj industriji, nisam teo ništa da radim iz te oblasti, da ne bi neko, znate, rekao da evo sad oduzima posao od preduzeća. I razmišljali smo sa suprugom. Imate nešto komunističko u sebi. Pa možda, ja sam rođen u prošlom veku, tako da odrastao sam, uglavnom formiran sam u tom vremenu, pa nisam teo da neko nešto da kaže i onda smo krenuli sa suprugom sa uzgojom brojler pilića i taj posao smo razvili do nekog zavidnog nivoa da 1999. 1. avgusta kad sam skroz postao privatnik, onda smo već mogli držati nekde oko 5-6 hiljada komada. U to vreme to je već bio značajan broj, a mislim da i u 90. godinama ko je to preživeo u Srbiji zna da pored alkohola i cigarete uglavnom prehrana je išla. Druge stvari čovjek nije mogao da prodaje. I tako radili smo to. To uopšte nije sramota. Ja mislim da je to bio jako pošten. Lep posao. Jeste da je bio dosta naporno. Nismo imali radnike. Mi, znači, isto porodično smo to radili. Tako da smo već negde 2001. došli do tog nivoa da imali smo 5 prodavnica u gradu iznajemljenih i tezge na Mlečnoj pijaci i hteli smo izgraditi klanicu kad je došla ova mogućnost, ova ponuda sa strane Masterplasta i onda jedno vreme, još je onda supruga radila u Sigmi i ja sam odlučio, zamolio sam nju, ajde paralelno oba posla da radimo jedno vreme, da vidimo šta će biti. Nije to po zakonu zlostavljanje da ste ženu, pored posla koju imala puno radno vreme, terali da radi još? Šta, vrlo smo slične. Sigurno je htjela lepšu garderobu. Jeste, slične smo naravi i ona isto tako je i zahtevna i htjela to da radi. I tako da jedno par mjeseci smo radili paralelno oba posla, pa smo ako rasprodali piliće i opremu, i onda lijepo krenuli samo u prodaju, u trgovinu sa građevinskim materijalima. Niste se malo plašili. Ipak ste razvili jedan posao do perfekcije, do finala. Kažete, spremate klanicu, jedan put sečete sve i počnete novi posao iz početka. Jeste, jako je bila to teška odluka. Da li je to intuicija? Da li ste vi tu prepoznali? Ne znam, puno puta razmišljam u zadnje vreme da kako. Šta me vodilo, verovatno neka viša sila, ne znam, jer kažu da ništa se ne dešava slučajno. Stvarno, onako, odlučili smo, ajde, krenemo u nove vode, jer ipak sam građevinski inženjer, ipak je ovo bliže mojoj struci što sam učio, pa krenuli smo ovaj biznis. I onda, nakon toga, i supruga je ostavila Sigmu, mada jako teško, radila je 4 sata, posle jako teško se odvojila od društvenog preduzeća, ali ipak negde sredinom 2002. već i ona prešla i onda zajedno sa mnom je nastavila rad. Primili smo ovog, već sam spomenuo, mog druga iz detinjstva, još iz vremena iz Novog Kneževca, jer tamo sam rođen i odrastao. Tako da sa njim smo krenuli i tako polako došli dobri ljudi, jedan po jedan u naše preduzeće. Ono je bilo najteže, 2003. godinu smo 13 radili, ali smo već imali promet 3 puta veći nego u prvoj godini. Tako da rast je bio ogroman. To sve smo morali fizičkim radom ispratiti. Nismo imali još magacine. Ona lokacija je još bio samo san, kući, garaža, tavan, kao što sam rekao, 2 kombike. Velika proslava je bila kad smo prvi kamion, Zastavu od 5 tona, kad smo uzeli, to je bio san snova. Ja sad vidim, ima i drugi, treći, da, četvrti, da, kombi, da, peti, šesti. Pa sad već imamo i šlepe 12 kamiona, 6 kombike.
i stvarno logistika je razvijena. Baš tolika je koliko u ovom momentu zahteva trgovina. Imamo u planu kupovinu ove godine još 5 Volvoa, ove šlepere, popularno nazvano. Tako da tačno pratimo, imamo naš budžet i što se tiče prometa i što se tiče troškova. Svake nedelje to pratimo. Kupili smo pre 2 godine od Microsofta jedan operacioni sistem za vođenje firme, takozvano Axapta se zove, to je prilagođena našem preduzeću, tako da devojke koje primaju narudžbe, oni kad ukucaju u računar, to već odmah ide u knjigovodstvo, račun se štampa, otpremnica, dođe do logistike. Tehnološki napredak je dosta veliki i dosta kvalitetan, olakšava. Ali da sam vas pitam, da li vi mislite, ljudi kukaju, nemaju posla, ali su kafane, kafići, to je puno i danju i noći i tako dalje. Da li čovek koji završio fakultet, koji želi, ima šanse u ovom društvu i da počne i da radi i da zaradi i da izdržava porodicu? Ja odgovorno mogu da kažem da jeste. Ako baš pošteno želi da radi, ako je marljiv, ako nema neke velike zahteve u početku, znači jedan blagi rast u svom kućnom budžetu, ako želi, onda to može da postigne. Ali marljivim radom, poštenim radom. Da, mnogi nešto kažu, pa ne može se, pa levo desno, ali ovo mi se sviđa što ste rekli, ne zato što ja tako mislim. Mislim da ko želi stvarno da radi, da ovoj državi može da zaradi. Mora da bude strpljiv i prema poslu, i prema društvu, prema saradnicima i plodovi neće izostati sigurno. Evo nama stižu mali oglasi, ljudi traže našu pomoć. Nećete verovati, jednom treba 50, jednom treba 350 radnika. Te berba višanja, te berba jabuka, šalju se autobusi dole na jug Srbije jer jednostavno ne možemo naći radnu snagu. A na berzi imamo još 10-12 hiljada, ajde 10 hiljada nezaposlenih. Dobro, neće svako svašta da radi, ali kad je muka, ima gde da se zaradi, da bi se, što kažu, čak ima i uslova da bi se krenulo u novi biznis. Oko posla smo puno pričali. Oko ekologije smo pričali. Ja bih ponovo podvukao da kažemo našim ljudima da sve to što radi od tih izolacionih materijala, sutra što će proizvoditi nova fabrika, a ono što se meni sviđa u zagradi i 100 novih radnih mesta, je pre svega izuzetno značajno za ekologiju. Bolje izolacije kuće je manja potrošnja organskih i fosilnih goriva, manje CO2 u vazduhu i tako dalje. A vidim da je pored toga u dvorištu na hiljade novih stabala, drveća, cveća i tako dalje. I da otkrijemo našim gledalcima, imate jedan izuzetno lep, kvalitetan hobi. Ja sam bio neki dan pripremajući za ovu emisiju, vidio sam konjića od 50 cm, pa sam vidio da prvoklasnih lipicanera, nisam stigao sve da ih izbrojim. Čini mi se da je to skup sport, ali kad čovjek nešto voli, onda voli. Jeste skup, ali to je više... To je ne sport, nego ajde hobi. Hobi, to iz detinjstva mi to potiče. Moj deda je imao konje i ja nisam imao mogućnost za vreme detinjstva i do sada. Koliko deda ima konja? Pa on je dva. Što će vama 20? Konja, a ne, ima 20, ima 3 lipicanera koji su odrasli konji. A to je više zahvaljujući mom starijem sinu. On se takmiči u zapregama. Prošle godine je bio prvak u Vojvodini u dvopregu. Ma nije bi ni sin imao da tata ne voli. Ajmo da krenemo iz početka. Jeste, volimo obojica, a sad već i mlađi sin koji ima 11 godina i on isto zavole ovaj sport. Pa, znate što, za vreme onih retkih momenata kad se odmaramo, lepo je preći jer ovo je na drugoj strani naše firme, preko puta naše firme. Uspeli smo da napravimo neku štalu pa neki ispust i onda kad pustimo napoje konje pa oni kad onako bezbrižno trčkaraju, tako je to lepo gledati, odmara mozak i onda dolaze nove ideje gledajući njih kako oni praktično maltene, kao da imaju krila pa lete. Imate i male poniće, imate i konje za jahanje, ali primetio sam da imate jedno ogromno zemljište pored, pesak,
Pesak, živi pesak, koji nešto planirate da se bavite nekom uslužnom delatnošću? Pa to su neki planovi, to je više za starijeg sina kad završi fakultet, a mislim da će to biti već sad već za par, za 2-3 godine, da idu školu jahanja, da napravimo i školu, da deca da uče u zaprezi, da teraju konje, jer mislim da pored ovih tehničkih sportova, interesantan je ovaj sport i sve više deca, pogotovo iz grada sa asfalta. Jako je lepo kad dođe u dodir sa prirodom, sa životinjama, sa bikama, jer želimo mi tamo i ne samo konjički sport da razvijamo, nego i bike i drveće, znači pored faune i floru da razvijamo. I mislim da je to... Hoćete biti sebični ili ćete sutra otvoriti vrata te velike površine koju privedete kulturi i pustiti građane i decu Subotice da dođu da uče i da voze zapregu i da jažu konje. To želimo da uradimo, da deca tu u blizini grada, da imaju jedno mesto gde mogu i ovakav vid zanimacije da imaju. Imam jedan primer, tu moram da pohvalim, mislim da njemu nije potrebno, ali gospodina Aleksića na Kelebiji, moj sin stari tamo je učio jahati. Tamo se stvorilo jedno društvo zadnjih 7-8 godina. Tu ima dece razne nacije, svih jezika. Oni tako lepo se druže, imaju jednu vezu, to su konji. O njima pričaju, oni zajedno slave tamo rođendane, sad već i svadbe, sve živo. Rastu deca. I tako je to lepo to gledati. Kako se oni druže, kako pričaju konjima, kako slušaju pesme Zvonka Bogdana o konjima. To je jedno jako lijepo društvo. I tako nešto želimo i mi. Ispričali ste mi nešto lepo, ali ja ću da vama ispričam nešto čudno. Ali bit ću kratak, pošto je ovo vaša emisija. Išao sam sa ćerkama u zoološki vrt i ovdje imate tigrove, ovdje imate lavove, imate slonove. Kad na jednom mestu vidim grupa dece, ali ne vidim koje su životinke, kažem, sigurno su stigle neke nove životinje, normalno, deca da vide. Šta mislite, šta smo zategli kad smo prišli? Verovatno konje. Dva konja, one rage što vuku po smećeku i tako dalje. Deca došla i skupila se oko konja i samo gledi. Gospodine Buford, imam jednu molbu, jer to je u svakoj moje emisiji tako. Stigli smo, evo vidite, sat vremena trenutno je proletelo, nismo ni osjetili, bar ja nisam osjetio, nadam se da i vama nije bilo teško, da pošaljete neku poruku građanima Subotice, da pošaljete svojim komšijama, svojim prijateljima, poručite im šta hoćete, poželite im prijatno veče, šta god hoćete, ali molim vas, samo bez političkih parola, jer toga više nema, izbori su prošli, da. Pa mislim da je danas uveče ovo je najteže pitanje, šta poručiti građanima. Ja samo mogu da im poručim prijatno veče, puno sreće u životu i da svoje ciljeve da postignu u životu. Gospodine Buford, hvala vam što ste bili gosti u Eko televizije. Vama lično i vašem preduzeću želim puno uspeha u daljem radu i novih 100 radnih mesta za naše sugrađane, a i malo šire. Hvala vam lijepo, trudit ćemo se. Hvala i vama. A vama, dragi sugrađani, uvek želim sve najbolje. Ostanite i dalje, naravno, društvu vaših najdraži uz vašu Eko televiziju. Laka vam noć.